Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. To ćemo za happy birthday, sad će Petra da zažmuri, a mi je mučimo tri puta za ušiju, može? Pazi sad, tri čudi sad. Jedan, dva, tri! I sad pevamo jednom i na engleskom, jel može? Tri, četiri, sad. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Petra. Bravo! Ajmo sad još jednom, danas sam jedan dan, ali jako brzo.